Evo ovako, bit ću kratak. Mislim da su ljudi generalno u životu skloni da više kritikuju stvari, da govore ono što im se ne sviđa, što im ne valja, kad im smeta hrana, kad im smeta usluga i tako dalje, a da mnogo manje hvale nekoga i pružaju neku pozitivu u svemu tome i da pohvale nečije usluge ako neko radi dobro svoj posao. I onda smo malo pre posle plaže, Emilija, Nevena i ja, smo slučajno seli u restoran koji je u sklopu Amarin hotela, ako se ne varam, u Rovinju, i uslužio nas je jedan divan, predivan mladi gospodin, dečko, koji se zove Filip. Ja ne pamtim, odnosno mi ne pamtimo kad je neko na nas ostavio takav utisak ljubaznosti, kulture i vaspitanja i skromnosti pre svega. Na kraju smo mu ostavili bakšiš, nije ni bitno koliki je bakšiš, ali on bio toliko skroman pa je izgovorio kao, pa zar toliko kao da mi ostavite, a to je zapravo ništa na konto onoga koliko zapravo Filip zaslužuje. I ovom prilikom želim da mu se zahvalim i da mu poželim sreću u životu i da njegov gazda, direktor, šta je već, da mu bude zahvalan za to kakvog dečka ima zaposlenog. I Filipe, hvala ti još jednom i vidimo se sigurno opet. Ćao.